Još. Uložci i ja mislim da je to onda to. Pa ja se nadam da je to to. A reci mi, što ih ima ovoliko? Šta će ova gomila sad? Evo, recimo ovaj. Šta je ovo? E, pa to ti je noćni, recimo. Noćni? Pa to je noć u curi. Pa nego. E, kako vas je Newton zajebo s tom gravitacijom? Pa ti lezi na glavu, a noge stavi ovako gore. I onda ti se sliva u glavu, a? Moj, baš si pametan. I se onda slije u glavu, šta se desi onda? Dobro, kaži mi, šta je ovaj? E, pa to ti je mirišljavi. Mirišljavi. Ko je toliko bolestan da miriše te uloške, recimo? E, stvarno si prostačina. To kao mirišljavu četku za veca šolju. Nije to tako da se miriše, čoveče, nego da... Dobro, a ovaj? E, pa to je za tangice. To tebi ne treba. Ti uvek nosiš one bubregare. A dobro, ajde, znaš da imam problema s bešikom. Uvek s nečim imaš problem. Dobro, a reci mi ove. Šta je e, ovo? E, pa to ti je skrilcima. Skrilcima. Pa je to uložak ili aviončić? Skrilcima, za čega to služi, šta? Šta će mu krilca? Skrilcima, čoveče, da stoji, da se zalepi. Pa zalepi selotejpom za butinu, pa će da stoji. Bože, dragi, kriza u državi, ti uzimaš uloške s propelerčićima i krilcima. Ne treba mi ovaj, ajde.